Pre svega zahvalio državnoj revizorskoj instituciji što je došla u Smederevsku Palanku, a ne neka privatna kuća, da konačno razgnamo sve dileme da li je nešto rađeno u skladu sa zakonom ili nije rađeno u skladu sa zakonom i da razuverimo neverne tome i razne političke mahinacije, jer se ljudi bave životom građana, stavljaju ih u dnevno političke potrebe, što mislim da je apsurdno, jer se mi svi nalazimo ovde da bismo našim građanima omogućili bolje uslove za život koliko god je to moguće ovim teškim vremenskim uslovima. Mogu da kažem da sam ja kao predsednik opštine i prethodni predsednik opštine, jer je revizija verovatno slučajno rađena samo za nas dvojicu, da smo zadovoljni izveštajem revizije. Zahvaljujem se svim zaposlenima u lokalnoj samoupravi koji su danonoćno bili na usluzi revizorskom timu i mogu da kažem da je jasan podatak to što se mi nismo žalili i nismo uložili prigovor na izveštaj revizije, govori o tome da smo zadovoljni izveštajem revizije i mogu da kažem da revizija nije dala čak ni negativno mišljenje na poslovanje lokalne samouprave, a ima i ispod tog negativnog mišljenja mnogo instanci, pa i krivične prijave, prekršajne prijave itd., ali mi nismo dobili čak ni negativno mišljenje za poslovanje. Obuhvaćeno je poslovanje od 2008. godine do dana današnjeg, bukvalno do 2013. godine i mogu da kažem da sam ja kao predsednik opštine koji obavlja tu funkciju već godinu i nekoliko meseci zadovoljan izveštajem za taj period i u ime prethodnog predsednika mogu slobodno da kažem da je on zadovoljan u vremenu od kojem je on obavljao tu funkciju, tako da još jedno napominjem da se izvinjavam svim nevernim tome koji su očekivali ovde neke akcije koje nisu u skladu sa zakonom, ali revizija čak nije dala ni negativno mišljenje. Mogu da kažem da sam ja kao predsednik opštine ponosan i na pređašnji i na sadašnji period i da smo konačno razgnali sve te sumnje, dileme. Zahvaljujem svojim koalicijskim partnerima koji su pomogli u funkcionisanju prethodnom i ovom mandatu. Sve ukupno revizija daje da izveštaj, sam ja kao izvršilac budžeta odgovoran i za javna preduzeća, i za ustanove, i za budžet opštine Smederevska Palanka, jer ga Skupština usvaja, ja sprovodim budžet i revizija je rekla prvog dana kada su došli ovde da je jedino predsednik opštine odgovoran za sve što se dešava. Naravno, preduzeća se ne nalaze u sjajnoj situaciji, mi smo između Čekića i Nakovnja, imamo dozdole veoma tešku socijalnu situaciju u svim opštinama i opštini Smederevska Palanka, a imamo veoma veliku želju vlade i prvog potpredsednika vlade da naplate sve što je moguće da se naplati, pa izvinite, i građani duguju opštini Smederevska Palanka 420 miliona. Budžet opštine Smederevska Palanka po raznim osnovama. Pa mi nismo žalili se sudu i poslali sudske izvršitelje da ljudima popisuju imovinu ili da im odvajaju parče hleba od usti da bi isplatili to lokalnoj samoupravi. Već smo ljudima dali neke određene rokove i trudimo se da kada vidite da čovjek nema da vam plati, kako možete od nekog da naplatite? Vlada Republike Srbije nema tu socijalnu žicu, nažalost, ni prema nama kao lokalnoj samoupravi, ni prema građanima. Svakodnevne su žalbe na isključivanje struje, porodica koja ima 3 ili 4 deteta ne može živjeti bez struje ni jedan jedini dan, ali kamoli 2 ili 3 dana, tako da smo mi sada pod još većim pritiskom u situaciji da što veći iznos damo za socijalne pomoći. Tako da ja nisam zadovoljan pravcem kojim se kreće naša država, jer prosto možemo mi pohvaliti borbu protiv kriminala i korupcije, možemo pohvaliti sve segmente našeg društva, ali prosto ljudi nemaju za 3 obroka dnevno. To je činjenica i mislim da se moramo obazirati kao država i kao lokalna samouprava na bavljanje samo ekonomskom politikom i da obezbedimo našim građanima pristojan posao i pristojne primanja. To što je neko uhapšen, ja ne vidim da građani Smederevske Palanke imaju neke koristi od toga, Niša, Kragujevca ili Kraljeva, tako da što se tiče ekonomske politike, ona je zaista loša i na republičkom nivou, samo što republika sve svaljuje na lokalnu samoupravu i nemaju respekta, znači isključenja struje se vrše svakog dana. Lokalna samouprava je bila blokirana zbog poreza i doprinosa koje smo zadugovali iz 2003. godine, znači oni sisavaju sva finansijska sredstva od lokalne samouprave, a pak mi to ne radimo sa našim građanima jer prosto trebate živjeti u ovom gradu i vidite kako ljudi teško žive, a njih u Beogradu koji žive u svojim kabinetima to ne interesuje.